Dobro jutro, divni ljudi. Želim vam lep dan i danas smo tu, a ja sam ovde da vas podsjetim, da vas pitam jeste li danas radili vežbe zahvalnosti. Ako niste, da odradimo to začas zajedno i da pređemo, da odradimo onda nešto za sebe. Znači, vežbe zahvalnosti. Zamislite, udahnite jedan duboki udah na nos i izdahnite sve što vam smeta. Možete da zamislite da udahnete neku belu svetlost koja vas čisti. I ta bela svetlost kako ulazi, kao neka energija, upaljuje sve lampice u vašem telu. Lampice, tik, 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 sve se pali. I izdahnite sve što vam smeta. I tako još jednom. Sve se lampice upaljuju kroz cijelo vaše telo i izdahnite sve što vam smeta. I radimo sad vežbe zahvalnosti. Ako niste to odradili, ja sam tu da vas podsjetim. Znači, prvo zahvalite se dragom Bogu na današnjem danu. Hvala mojim očima, mome telu, hvala meni, hvala svim svojim organima, očima, ušima, rukama, nogama, svakom svom organu. Zahvalite se samoj sebi. Kad zahvalite zahvalnost, kad odradite zahvalnost sebi, zahvalite se obavezno svojim roditeljima, jer su oni veoma bitni u našem životu. Ako nisu živi, zamislite da već jesu živi. I samo im pošaljite zahvalnost. Onda se zahvalite vašoj braći, sestri, familiji, prijateljima, neprijateljima, jer oni su tu da nas nauče da budemo bolja verzija sebe. Znači, svima se zahvalite i proširite tu zahvalnost što više i što jače možete. I dok ste u tom osjećaju zahvalnosti, ostanite u tom osjećaju, proširite što više to možete. Samo se zahvaljujte. Milina. I onda odradite nešto danas fino. Pomislite jednu želju i pomislite šta bi to mogli danas da uradite nešto za sebe ili za druge. Evo ja ću za sebe, ja radim vežbe. Ko hoće nek me prati, ko neće, neka mentalno misli da isto radi sa mnom i to kažu može da pomogne. Znači nije bitno. Nahranite neku biljku, ne biljku, možete dati vodu, naravno. Možete sa njom malo porazgovarati, životinju neku nahranite. Uradite nešto fino, pa ako ništa, dajte nekom osmeh besplatno. Evo ja vam ga šaljem i osmeh i ljubav, šta god hoćete, a vi samo proširite dalje. Pijemo vodu obavezno. Ja ću sada odradim vežbe za sebe, a vi nađite nešto što vama odgovara. Šta biste vi mogli da odradite za sebe danas? Ovako, danas imamo 10, 15. Ok, nije loše. Nije loše. 20, 35 minuta. Odlično. Znači, ja sam tu da vas podsjetim da svako jutro treba da se odradi zahvalnost. Ako niste zahvalni, pronađite nešto na čemu ste zahvalni ili na čemu treba da budete zahvalni. Zahvalite se nečemu što vam se desilo u vašem životu. Sjetite se nekog finog dana. Bilo šta da je to. Samo probudite osjećaj sreće. To je to. I počnite da radite nešto za sebe. Bilo šta da je to. Možete da pevate, da plešete, šta god da je. Radite vežbe. Ja moje vežbe sad počnem. Ko hoće neko prati. Ko neće. Neko odradi bilo šta drugo za sebe. Znači ovako. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Malo više ovako da zamahne, da ne bude samo neki pokret. Nek bude pokret. Ups, malo jači. Da ove vežbe imaju neke koristi. Ok. Dynamic leg stretch, right. Sljedeća vežba. 20 seconds. Jednu nogu ispravimo i stavimo je, zategnemo je, znači ovako. I sad počnemo, ispravljamo se ovako. Ok, čudno je to, rekao bi čovjek nije ništa.
ali nije ni lako. Zateže se ovi mišići. Ok. Znači, bilo što ne morate uopšte mene da pratite. Dynamic leg stretch left. Znači, šta 20 god seconds. daje. Odradite nešto za vas. Vaše tijelo će vam biti zahvalno. Zahvalite se današnjem danu. Dan je prelep. Koliko god mi mislili da je loš dan, da je kiša, da je tmurno. Kiša je prelepa. Naročito, ona znači hrani našu zemlju, livaču, drveće i tako dalje. Sljedeća vežba. Ok, znači ovako, na jednu stranu hop, pa se vrati, pa na drugu. Zategnemo se, spustimo ruke. Ok, bravo. Znači, ja ponavljam svako jutro isto, ovo su vežbe za stomak koje ja radim po programu i samo znači nastavljam. Your body's worth it. Neko prati, ko neće, neko odradi nešto po svome. Ali bilo bi lepo kada bi radili svako jutro nešto za sebe. No excuses. Ja čujem moje ptičice kako lepo pevaju, ja ne znam da li se to čuje kod vas. Ovo je prelepo. Knee up with jump. Sljedeća 20 vežba. seconds. Idemo hop, ali malo poskakut ćemo. Kada mi svako jutro nešto radi, nije bitno kaže koliko. You're doing great. Navijte sat i neka vas svako jutro taj sat zazvoni ako ste malo lijeni i možete svaki dan minut Come on. da radite nešto. Bilo šta. Vizualizacija, vežbe. Šta je vama fino? Šta vam budi osjećaj sreće, zadovoljstva? Skater steps. 40 seconds. Meni, na primjer, zahvalnost odlična. Ovako. Znači. Ok. Znači, ja ne radim uopšte priprema vežbe, nikakve. A sad ništa ne smeta. Šta god da radim. Stay with it. Mislim, nemam bol u mišićima i to. Stay with it. Curl. 40 seconds. Wow. Sljedeća vežba. Ovako. Znači, na jednu stranu, pa na drugu. Pa na jednu, pa na drugu. Pa na drugu. Znači, ja nisam profesionalac, ali mogu da budem ako hoću. Pa da mi to je cilj. Meni je cilj da probudim nešto u sebi, da odradim nešto za svoje tijelo. Nisam ja ni znala da sam ja ovoliko zakržljala. Inače sam ja mnogo dobar sportista koji odavno nije ni potrčao, ali tek sad vidim Side koliko lunge steps. ne mogu. 30 seconds. Sljedeća vežba. A inače ja sve mogu. Ovako, sljedeća vežba. Aha. Ovako. Znači vašim tempom. Ja namjerno radim. Boca. 50 seconds. Da,
Pošto je ovo drvo, ovo je hrast, da sam namjerno birala hrast koji ima energiju i tako da. Kažem, energija je to uzemljenje. Da malo pokrenemo You can do it. i probudimo energiju nama, da budemo u kontaktu sa prirodom. Znači, nije veštačko, niti od veštačkih vlakana napravljeno, nego je pravo drvo. Zato sam namjerno bosa. Znači, preporučujem isto vama da malo bosi prošetate, ako imate Running malo, plank. 30 malo seconds. trave ili tako to. Ili ako to isto nemate, obavezno kupanje. Mislim, kupanje je normalno, ali malo duže da se zadržite u vodi. Sljedeća vežba. Ja vama nešto pametujem. Ova vežba je malo teža. Znači, odmah sa jedne noge na drugu. Wow. Punches. 20 seconds. To znači, stanemo pravo i radimo malo boks ispred nas. Znači, malo iskrivimo naše noge. Malo se iskrivimo noge. Raskorak. Knee up with jump. 40 Pucaju seconds. ruke kod mene na sve strane. Ok, opet. Znači, ove vežbe kako pogledate uopšte nisu teške. A ja sam jučer gledala jednu kineskinju koja je baš ove vežbe koristila i napravila totalnu transformaciju tela. Your body's worth it. Znači, vežbe su itekako dobre. Baš ove, koliko god mi mislimo da su neke vežbe glupe. Ne. Hold To je on to prava it. vežba za nas. Znači, za vas koji ste slučajno ovdje došli na ovaj video, želim da kažem, uradite neku Skater steps. zahvalnost, 40 seconds. bilo kakvu zahvalnost. Zahvalite se današnjem danu i uradite neku vežbicu ili nešto, ili uradite zajedno sa mnom. Nije ovo teško. Your body's worth it. You can do it. Nema jutro svoga sunca, jer je još rano. On se tek pojavi sad popaše vremenu oko 8:20, pola 9. Cool. 40 seconds. Je pravo svanulo kod nas. Ok, sljedeće. Zategnite malo vaše grudi i nogu koliko možete unazad. Koliko možete. Znači, bitno je Work it. da radite sa vašim mogućnostima i koliko vi možete. Come on, bring it home. Ja imam sreće, hvala Bogu, te mogu da radim posle, mogu da počnem kad hoću, znači, mogu u 9 da počnem, pola 10 kad hoću. Tako da kažem, hvala dragom Bogu, 30 seconds. imam mogućnost da sa lakoćom i u miru započnem dan. Ok.
Ok. Dobro. Okay. 50 seconds. Znači, stanemo u toj nekoj poziciji i nogu jednu nazad, pa drugu, pa jednu, pa drugu. Your body's worth it. Go on. O, hvala Bog. Toplo. Running time. 30 seconds. Sljedeća vežba. Skoči na pod i radimo brzi pokret nogu. Jedna noga, druga noga. Če radimo. Ok. Wow. 20 seconds. Wow. Ok. Opet znači boks. Kako ćete da radite dobro boks? Zamislite nešto ispred vas što vam smeta. Može da bude i emocija koja vam se pojavljuje. Mogu da budu i osobe. Bilo što je. Samo udarate jedno, pa drugi put, pa jedno, pa drugi put. I to je najbolja vežba. Prvi deo završen. Prvi deo završen. Sad ćemo da radimo drugi deo. Ok. Koliko je? 5 do 8. Ok. Da podelim jedno iskustvo sa vama. Kaže meni moj otac, ne radiš dobro one vežbe. Rekao, što? Kaže, ne, naučit ću te ja. To sam ja u vojsci učio. Kaže, to se radi drugčije. Rekao, znam ja kako se radi, nego su teške. Kaže, nisu teške, nego ti ne radiš dobro. Rekao, dobro. Tako. Nije bitno šta drugi misle, bitno je da vi radite najbolje što umete. I ja sam jedna od tih koja uporno radi i radi najbolje što ume. I ako hoće neko da mi pomogne, dobrodošao. Ok, sljedeća vežba. Sad trebala sam malo pauzu napraviti, samo malčice. Gdje je ovo? Da pricnem. Aha, da malo popijem vode. Malčice. Znači, pijemo vodu. Što više. U toku dana, znači, moramo se truditi da pijemo po različito u prvoj polovini dana što više vode. Ali ne treba da računamo sokove i to. Ne, voda. Sokove, to je kao dodatno. To ne računajte u vodu. Voda je voda. Šta je voda? Voda je toliko jaka. Evo sad da kažem reklama za vodu. Znači, toliko je jaka. Šta može da odvoji 2 stijene voda? Ajde probajte da li može neka mašina to da odvoji. Voda. Ljudi čak kad upotrebe mašinu, oni upotrebe vodu. Jer sama mašina ne može 2 stijene da odvoji, nego je potrebna voda. Voda čisti, regeneriše, znači čisti našu kuću i naše telo, hrana je biljkama, znači neverovatan produkt imamo, a ljudi ga izbjegavaju i piju tamo neke gluposti. Voda. Ok, sljedeća vežba. Može da počne, znači okretanje ovo. Ok.
Ok, gotovo. Position hold. 30 seconds. Mali odmor. Ispravimo leđa i ovako sjednemo. Leđa da nam budu pravo i da probamo da se odmorimo. Wow. Plyometric side push-ups. 30 seconds. Lepovi, ali na kolenima. Mi smo na kolenima. Idemo levo, desno, ovako. Desno, levo, desno, levo, desno, levo, desno, levo, desno, levo, desno, levo. Wow. Sit-ups with toe tap. 30 seconds. Legnemo na leđa i jednom rukom dofaćamo drugu nogu. Ispružimo i ruke. Znači ruke sa strane. Probajte, ako možete, dohvatite ove prste. Ako ne možete, dohvatite koliko možete. Jumps. 30 seconds. Skakućanje u mesu. Skačemo u vis. Bravo. Bravo za mene i za vas koji probate. Opet znači sklepovi na kolena i jedna noga u vis. Wow. Sklek. I onda se ispravimo. Jedna noga u vis. Sklek. Ispravimo se. Druga noga. Knee running in place. 30 seconds. Znači opet marširanje u mestu. Ok. Probajte što više da podižete kolena. Wow. Wow. Jumping lunges. 30 seconds. Radim pauze. Nema veze. Idemo, tek počeli sad. Jedan, druga noga. Druga noga. Druga noga. Znači, jednu nogu unazad. Drugu nogu. Wow. Dynamic plank.
30 seconds. Sad opet idemo. Jednu nogu povučem, drugu i malo odskakući. Sklep. 1, 2. Malo se protresemo. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Odskočimo. Možda je bolje da nam glava bude ispravna. Side plank with lift, right. 30 seconds. Naslonimo se na jedan bok. Sa strane stavimo ruku ovako. Noge savijemo. Odignemo se na koleno jedno i radimo. Rastezanje rukom i kolenom koji su slobodni. Wow! Imam osjećaj da su mi ove vežbe toliko jake, a nisu, nego se preznaja nevjerovatno. Wow! Plank with lift, left. 30 seconds. Ok. Druga strana. Savijemo kolena. Ruka na jedan lakat. Odignemo se na koleno i istezanje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Drugi deo završi. Imamo još jedan deo. Znači, ne valja ovako ležati, ali šta ću kad sam umorna? Nisam umorna, nego sam se opreznojila. Ok. Nešto pijte malo vode i to je to. I da vidimo šta nam je ostalo još taj treći deo. To odradimo zajedno. Ako nećete da radite sa mnom, odradite nešto bilo šta. Koju vežbu vi možete da uradite? Koja je to vežba? Koju vežbu bi vi radili evo ovako? Tu vežbu odradite. Samo je odradite malo duže nego što... Šta je ovo? Sad ovo mene zbunjuje. Blokirana. Ja ne znam da li smo mi odradili 3 dela. Ovako. Znam da sigurno radimo pola sata sa pauzama. Sad ćemo da vidimo. Ne mogu da vidim. Ja ne znam šta je ovo. Meni je app blokiran. Da li je do interneta ili je do mene? Sad ćemo da vidimo. Ja ne znam šta je ovdje zapelo. Oj. Zanimljivo. Ne mogu da dođem do mojih vežbi. Ako je to, meni je ovo danas više nego dovoljno. Ja sam se dobro preznojila. Ovo je meni super. Nek ovako ostane. Ne znam, čini mi se da ima još jedan deo, nego ne mogu, skroz mi je zakočen. Kako se ovdje vidi da je skroz zakočen, nema nikakvu, ne vidi se. Nema nikakvu, ima opciju da se vaga. Opcija da se vagam, ima opcija da šetam, 10.000 koraka, ali ja sam ovako sva, danas je meni ovo bilo više nego dovoljno, može ovako da ostane. To je to. Ne znam šta se dešava. Nema veze, to valjda tako treba da bude. Kaže moj telefon, bilo je previše da danas. Previše nije, ali bilo je dovoljno. Dovoljno da se preznojimo, da pokrenemo energiju, da se zahvalimo. Jao, kako je fino kad se ovako rukama radi.
da se zahvalimo. Znači, ako niste odradili vežbe zahvalnosti, a ovdje se slučajno radite, to sad. Znači, jutro je najbolji deo dana koji postoji. Ustanite rano, uradite nešto za sebe. Ok. Ja vam želim lep dan i da imate fine misli, da obratite pažnju šta gledate, šta slušate i šta govorite. Onda kad vi obraćate pažnju šta vi slušate i šta govorite, šta gledate, onda i vi se trudite da izgovarate nešto što vama prija. Ono što vam ne prija, bolam, uzmite samo ove moje makaze i sečite te misli koje vam dolaze, koje su neprijatne, nešto što vam krade energiju. I kad završite, evo vidiš, ja već trljam. Kad završite sve, veoma je bitno da pokrenete. Ima jedan američki doktor, ne znam mu ime, on to radi svako jutro. Možeš da trljaš ruke, otprilike 1-20 sekundi, da pokreneš tu neku, da kažem, aktivnu energiju, da se ruke da postanu tople, da se zagriju. I kad se zagriju, staviš na neki deo tela, na primjer. Staviš na lice, da pokreneš energiju, staviš na oči, na glavu. Na šta ti je potrebno? Staviš na neki deo, na organ tela koji vam je u manjoj funkciji. Zadržite samo malo ruke, zagrijete i malo i zadržite na vaš organ i uživajte u promjenama. Volim vas, ljubim vas, vidimo se sutra. Ćao.